Dobar dan, narode dragi. Dobar dan, zdrava Srbijo. Dobar dan. Evo, okupili smo se lepim povodom danas. Ne smete razmišljati da je vreme ružno, nema vremena ružnog. Vreme može da bude kišovito, može da bude vetrovito, ali ružno nikada, pogotovo kad su ovako lepi povodi u tom vremenu. Evo, ja ću vam ispričati jednu kratku priču o ovom crtežu iza leđa koji je nastao pre 67 godina u Ljubišu. Ja sam ga nacrtao. Nacrtao sam svoj san po kome iz gornjeg Ljubiša do donjeg Ljubiša pravim jednu, ja sam to nazvao lakomica, znači jedno korito drveno po kome bi na točkićima vagoni vodili nas, đake iz gornjeg sela do škole 6 km i vraćali nas posle podne od škole kući. Dakle, to je đački voz na nikakav pogon, piše, osim zemljine teže. E sad, smislio sam čak u to vreme kako i da se vrati, jer iz gornjeg Ljubiša do dole bi išlo, naravno, normalnim padom. A onda, to sam ja napisao u toj svesci, naravno, koju sam sačuvao, onda bi milicija, koja ništa ne radi, nego sedi kod Mila Pećinara u kafani i pije pivo, oni bi, dok smo mi na časovima, podigli, znači, celu tu lakomicu, da onda opet imamo pad prema gornjem selu. Milan Stamatović na neki način ostvaruje moj dečački san. Pravi gondolu na Zlatiboru, jednu veličanstvenu, jednu, kako bih rekao, jedan fenomen jedinstven u Evropi. Naravno, sa velikom, značajnom svešću šta će to da znači za turizam Zlatibora. Još kad se tome, naravno, ja bih rekao, pridruži ideja, a o tome će možda Mila nešto više reći, o aerodromu na Ponikvama, onda bi, znači, ta turistička elipsa na neki način bila zaokružena za Zlatibor. Tako bi Zlatibor postao, aj, ne smem da kažem, ispred Kopaonika, ispred svih drugih planina srpskih, dakle, jedno mesto na koje bi se dolazilo, na koje bi dolazile ekskurzije đačke da se provozaju i tako dalje. Ja toliko za danas, a sad da čujemo predsednika našeg. Hvala Ljubivoju, poštovani Zlatiborci, poštovani ljubitelji Zlatibora, poštovani akcijaši, komšije koji ste došli iz okolnih opština i svi vi iz cele Srbije koji ste nas podržavali svih ovih 10 godina na ovom našem istrajnom, ispravnom, svetosavskom putu da istrajemo u izgradnji ovog najvažnijeg projekta za jednu malu opštinu kao što je Čajetina. Mi sa ovim projektom danas idemo u budućnost. A svi oni koji su nas kočili ovih godina, nadam se da će vrlo brzo otići na istorijsko smetlište Srbije. Mi smo vas danas pozvali na dan rođenja Presvete Bogorodice, na Malu Gospojinu, da se zahvalimo što ste nas podržavali, što nas podržavate, i da vas nije bilo, mi danas ne bi došli u situaciju da postavljamo ovaj kamen temeljac i da to proslavimo svečano. Jeste da nam malo vremenske prilike ne idu na ruku, ali kada se rade veliki projekti, ništa nije teško, nije loše vreme. Za ovakve projekte uvek je dobro vreme. Moram da kažem
da smo mi ovde na ovom istom mestu, malo gore iznad, pre 10 godina, zahvaljujući vladi Vojislava Koštunice, isto tako postavili kamen temeljac za ovaj ski lift koji danas nije aktiviran, a dobili smo obećanje da će biti aktiviran i da će danas ovaj narod koji ovde dođe moći da se preveze do vrha Turnika, da zajedno vidimo, da zajedno obeležimo, da zajedno ubacimo beton u te prve temelje i prve stubove. Ali nažalost, oni koji su došli na gotovo ne znaju to da cene, sa svojim, da se izvine na izrazu, da kažem, SNS-ovskim stražnicama su seli u ove udobne fotelje, seli su ovde na ove žičare i oni to koriste, a ne znaju da cene one ljude koji su mu omogućili da sede u ovim foteljama, da sede u ovim objektima, da sede na ski liftu, a danas ih nema ovde da podrže to, da se zahvale onim prethodnicima koji su radili i omogućili im da ovo profunkcioniše. Treba da ih je sramota za sve što su nam u zadnjih 3 godine radili, saplitali, ometali, ali rekao sam, to nas neće zaustaviti i mi ćemo i dalje nastaviti zajedno sa vama da radimo na razvoju, napretku Srbije. Sve do sada što smo uradili i napore koje smo prebrodili, uradili smo sve u skladu sa zakonom. Nismo dozvolili da nam neko ovaj projekat ukrade ili da zastanemo sa ovim projektom. Sve njihove zahteve koje smo samo mi ovde na Zlatiboru morali da ispunimo, a nigde to praksa nije bila u Srbiji, za njihove projekte Beograd na vodi, ali izgleda da je u vodi, nisu morali da rade i da prođu ovu tešku proceduru koju smo mi morali da prođemo i nismo odustali, nismo njihove te zahteve da odustanemo, da nas pokolebaju, ispoštovali, nego smo slušali glas naroda, išli smo uz narod i sa narodom ćemo dovesti ovu investiciju do kraja. Ovaj projekat po mnogo čemu je jedinstven u svetu. Rekao sam da je to najduža gondola ove vrste i po tome je veoma bitan i značajan za Srbiju. Ali ima još jedan kuriozitet koji obeležava ovaj projekat. Ova je vlada raspikuća dala nam je, eto kažem, tu građevinsku dozvolu za 5. fazu. Svi projekti, sve velike investicije se rade od početka, sve ide od početka, ali ovde ovo ide od kraja ka početku. I po tome je ovaj projekat jedinstven. Zamislite da nam nisu dali dozvolu ni za prvu, ni za drugu, ni za treću, ni za četvrtu, već za 5. fazu, ali nama to neće smetati. Nije nas to zaustavilo, mi ćemo ovaj projekat dovesti do kraja i nema stajanja. Neće nas oni uplašiti, kako reče Njegoš, ćerat ćemo se mi još. A mi ćemo raditi na ovome dok ih ne isteramo sa vlasti, dok se ne urazume, dok ne prihvate realnost i dok ne prihvate različita mišljenja. Sve ovo što rade opštini Čajetina samo zato što mislimo svojom glavom, što ne podržavamo režim raspikuća, što im ne dozvoljavamo da zemlju koja je državna, koja je narodna, poklanjaju svojim prijateljima, svojim stranačkim funkcionerima, na tome ćemo istrajati. Zato nas ne vole, zato nas osporavaju, ali ovo je uvek
Uvek je bilo srpsko, uvek je bilo narodno i uvek će biti. Mi ćemo braniti, nećemo dozvoliti da neko na ovaj način krčmi narodnu imovinu. Eto, zato i ova kočnica, zato i ove barijere, zato opstrukcija od strane državnih institucija na ovom projektu i na mnogim drugim projektima koje smo mi radili, ali kao što smo ovaj projekat koji je danas ostao do kraja, dovešćemo i ovaj najvažniji projekat sigurno za godinu dana, pa za godinu dana da se vidimo ovde na otvaranju, na početnoj stanici, i svi vi koji ste nam pomagali imat ćete mogućnost da zajedno sa nama dobijete povlastice i da koristite ski lift i da se ponosite sa ovim što smo mi uradili, ali zajedno sa vama. Još jednom hvala svima onima koji su nam pomogli i pomažu. Hvala vama što ste došli danas da zajedno ovde proslavimo polaganje kamena temeljca i svaki put ćemo vas zvati za neke značajne projekte. Da ja ne propustim priliku da pomenem ono čime se bavim u životu sve vreme, a to su deca. Ako bude dece, imaćemo za koga da napravimo i ovu gondolu, ovo fenomenalno čudo evropsko. U to ime, evo zdravice narodu srpskom. Narode, neka ti zdravica ova bude umesto blagoslova. Što god radio, deca ti se rađala. I kada pevao, i kada snevao, i kada mukama odolevao, deca ti se rađala. I kada ratio, i kada patio, i kada pamtio pa vratio, deca ti se rađala. Nije bogat ko ima volova, već kćeri i sinova. Nije silan ko ima pušaka, već kolevki. I kada ljubio, i kada ogrubio, i kada glavu s ramena gubio, deca ti se rađala. Nek ljubav nadjača, nek ne bude plača osim dečije. I kada kadio i voćke sadio, pa i kad se ljutio i bogoradio, deca ti se rađala. A da će Bog da rodi zob i uzri klas, pa da bude i za konje i za nas. Da će Bog. Hvala. Evo, posle dugogodišnjeg rada, truda, odricanja, ulaganja i verovanja u ovaj važan projekat, mi smo dočekali taj dan da postavimo kamen temeljac na vrhu Kornika. I opet kažem, to je kurioritet da jedna ovako važna investicija kreće od kraja ka početku, ali eto, nažalost, živimo u takvoj državi, u takvim uslovima, bez te političke tolerancije, gde smo morali da preskačemo te prepreke koje su nam postavljane u zadnjih 10 godina, i mi smo verovali u ovaj projekat, verujemo i danas, i sigurno će vrlo brzo pokazati vreme da je ovo jedan projekat koji opštinu Čajetinu, Zlatibor, pa i Srbiju vodi u budućnost, a sve one koji su nas saplitali, koji su nam podmetali i obstruisali ovaj projekat, će odvesti, nadam se, vrlo brzo na političko i istorijsko smetlište Srbije, zato što nisu imali razumevanja, nisu imali tolerancije, ali evo, mi verujemo u to, istrajni smo, i kada je dobra namera, sve će dobro da se završi za nas, sigurno neće za one koji su obstruisali ovaj projekat. I ovaj projekat je veoma važan za popravljanje i nivoa i kvaliteta turističke usluge. Ako kažemo da je ovaj projekat najduža gondola na svetu ove vrste, 9 km, sama činjenica o tome govori da će biti veoma zanimljiv i da će brojni gosti iz inostranstva, što i nama jeste cilj, dolaziti da posete ovu planinu, i nama jeste namera da Zlatibor vrlo brzo stane u red svetskih turističkih centara.
ostali dokumentacije. Pa mi smo već podneli zahteve i podneli dokumentaciju. Ja se nadam da vrlo brzo ćemo dobiti dozvole i za ove ostale faze, jer nema razloga da nas obstruišu, vraćaju u proceduru, ako, eto, kako su rekli, mi to ne znamo, ako su nas sad oni naučili na ovoj fazi, pa valjda sad nema razloga da se ne dobije dozvola i za ove ostale četiri. Tako da je to ista dokumentacija, skoro sve je isto, vidjet ćemo samo da li će onaj spor oko zemljišta biti kočnica, mi ćemo o tome na vreme obaveštavati javnost i truditi se da to otklonimo. Nadam se da ova država neće više praviti opstrukciju i neće poklanjati zemljište. Zlatiborska gondola biće duga, o čemu sveću više puta pričali, 9 km, ima 3 stanice i 36 stubova. Te 3 stanice, jedna je početna, posljednja i naravno među stanica kod Ribničkog jezera, otprilike negdje na polovini trase. Ja sam zaista srećna što smo danas započeli ove radove. Radove izvodi preduzeće Jedinstvo, ove trenutno. Inače, to je konzorcijum od 4 firme koje zajednički rade na ovom projektu. Po ugovoru trebalo je od početka radova, radovi da traju 10 mjeseci. Mi iskreno verujemo da odmah smo počeli 31.8. kada su radovi počeli na terenu, kada su završili sve administrativne procedure, da ćemo moći pre tih 10 mjeseci, ukoliko, kao što je predsjednik rekao, te dozvole budu došle, kako očekujemo, vrlo brzo, da će se raditi sukcesivno i da ćemo moći već početkom leta sljedeće godine da gondolu, nadamo se, pustimo u funkciju. Naravno, dokumentacija je kompletno završena i ono što očekujemo jeste da zaista sve to što je do sada na osnovu rješenja vlade u utvrđenom javnom interesu i pripremljeno dokumentacije, da to bude isprovedeno i da se ove dozvole naravno izdaju. Što se tiče ostalih planova, svakako da će ova gondola biti izuzetna investicija. Sad jeste, jer je inicirala toliko investitora da dođu na Zlatibor, da ulože na Zlatibor, na sam pomen imena, a tek sa početkom radova to se sve više proširuje i očekujemo narednih 10 godina da sigurno povećamo broj noćenja do 10 miliona i milion turista na Zlatiboru u toku jedne godine.